Srle i Pajče. Što sam srećan. Dejvi, Cvrčak i Cica, Bubica. Velika je čast za mene to što je kraj mene najveći junak Tenesija. Dejvi, Cvrčak. Mada je mali on, neka vas to ne vara. Kad opasnost iskrsne, nema toga ko će izmaći Dejviju. Dejvi, Cvrčak. Ne kači se sa mnom ti. Dejvi, junete moj. Jao, lepa Cica, Bubica. Stoj! Lepo si to glumio, Dejvi. Hvala, Veljko. U redu, pauza. Ekipa može na ručak. Dejvi, lepi moj, bio si strašan, neviđeno, fenomenalan, nezamislivo dirljiv. Da te A da, imam nešto važno. Ti znaš da sam ja smrda postotak. Ako uzmeš mene za menadžere, imaš da se valjaš u medu i mlekovoj lovi. Lova? Da li je to neko pominjao lovu? Pa to mi je umetnički nadimak. Sad će kvarni đole da se dočepa Dejvija Cvrčka i moji studije će na njemu da namlati love. Ostalom, on ne bi daleko ni dogurao s ovakvom drugorazrednom ekipom, bolje reći ekipom druge kategorije. Ostalom, šta može i da ispadne kad režira onaj klipa na tek one zamlate što zuje oko njega? Zdravo, šefe! Vidjet ćete kad mu pokažem ugovor, Dejvi neće moći da se odlepi od njega. Znate, napisao sam ga na lepku za muve. Neodoljiv ugovor, zlepit će se za mene. Ne, evo stiže. Ja sam Dejvi, nepobedivi, s ovim mojim terorezom mogu drvo poseći. Izgleda da te dobro stisnulo. Ej, termiti, ima posla za vas. Navalite na onu dasku. Zdravo, zdravo. Evo moje podsjetnice, smrda postotak, slušaj, mama, uopšte nisi loš. Šminka. Stiže! Slušaj, da te ja uzmem pod svoje, čim se oporaviš. Malo mokni. Kad ti kažem, nema problema. Prekarnašen si, Cvrčak, nećeš više. Vara se. Gde ta buba nestala? Dozvoljavaš? Ne! Onda je izabrao kraćim putem. Ima da ga oduvam pravo iz crtača. Vaš omiljeni avioprevoznik. Tako ti je to u životu. O, Dejvi, spasao si mi život. Šteta što nije spasao i svoj. A tebe što se tiče čuvena Cico, Bubico. U pomoći! Dejvi! Ne brini, Cico. Dejvi kad je tu, kad ga ja prođem, zažalit će što je rođen.
U pomoć Dejvi! Dejvi! Stižem, Cico, Bubico. Cvrčak, nemoj tako. Sad ćeš vidjeti svog boga. Evo, uzmi mog agenta. Uzmi. Lepi me, gdje si strašan, neviđen, fenomenalan, neponovljiv, dirljiv, lutka prava, da te bubnem. Evo ti i ove zamlate. Zdravo, Đole! Daleko ćeš dogurati. Pravo do zvezda. Joj, dosta, pustite me! Oh, Dejvi! Bubice moja, samo se ti meni drži dušo i nosit ćeš krzno. Kako ti se sviđa, reci? Sviđa mi te. About planted kite.